koji su to već naš. Tako je. Da, ponosam se na ovo sigurno. Naravno, naravno, ovo je fantastična organizacija. Mislim, već bolja nego prošle godine što je bila. Bitno je da se deca prvo okupljaju, da su zdrava, da se socijalizuju, a ono za njih sigurno najbitnije je da jednog dana budu neko od vas i kad počne ovako na vreme, rekao bih da je to prava stvar, da je to velika pobeda. Pa jeste, u suštini najbitnija je stvar da se deca bave sportom, pre svega da budu zdrava i da bi se pomirili sa ulici i sa nekih nepotrebnih stvari. Ovaj, uvek je lepo vidjeti da u velikom broju dolaze. Treba da se popularizuje još više, zato što ima potencijala za tako nešto. Dobro, ima i drugih sportova, znaš. Naravno, to... pa ne, generalno mislim na sport, ne samo na košarku, nego generalno na sport. Svaki sport je poseban za sebe i treba težiti samo ka tome da deca idu na sport. Ajde, večeras da dobijem. Naravno.